Dobar dan, dobrodošli na moj kanal i dobrodošli u moju kuhinju. Pozdrav svima koji posjećuju moj kanal. Hvalim od srca, hvala na komentarima. Drago mi je da se družim sa vama, da kuvam za vas i za moju porodicu. I evo danas ću pokušati da od nečeg što bi rekli da je za bacanje, to je jedna bajata pita. Stara jedno dva dana, može da se podgreje, ali to više nije to. Pa ću ja od te pite sa sirom pokušati da napravim jedan prelepi specijalitet, a time ću i spasiti pitu od bacanja. Izrezat ću je na kockice, poput bajatog hleba. Evo, kao što vidite, ima dosta toga. Od tri parčeta malo veće pite. Evo vidite koliko je ispalo kockica, lepo izrezanih, jeste bajatih, ali fantastičnih. Šta ću sad dalje raditi? Uzet ću jedno, dva cela jaja. U umućena jaja dodat ću ovako, jedno 50-60 ml ulja. Dodat ću jogurt negdje oko 300-400 ml, zavisno koliko imate pite, koja je količina. Dodat ću jedan prašak za pecivo. Dodat ću malo spanača ili blitve, ovako otprilike jedno 200 grama, ne više. Dodat ću šunke ovako izrezane na kockice, sitno jedno 200 grama. Dodat ću malo soli, jednu ravnu kašičicu soli, dodat ću malo bibera, po želji možete dodati origano ako volite, ko šta voli. Ja ću dodati malo bibera. Sve te sastojke ću pomešati i sve to zajedno preliti preko ove naše bajate pite. Da ovo lijepo izjednačili, morate to rukom odraditi. Jer ćete onda vidjeti da li je to lijepo pokvašeno ili je negdje suvo. Evo, pošto sam ja to sve sjedinila, uzet ću kuglov i poređit ću na sami dno, na samo dno ovako. Rasporedit ću koliko god mogu, polovinu ove mase, znači ne sve, samo polovinu. Evo ovako, kad sam stavila prvi deo, izlomit ću tri jaja cela. Evo ovako, malo ću posoliti ta jaja. I sad ću dodati ostatak ove pite.
ali lagano da ne razbijem ovu formu jaja, da se jaja ne bi rasturila. Ovako, pripremljen kuglov, odbajate pite sa dodatkom, znači, sastojaka raznoraznih, možete sami po svojoj želji šta vi volite da ubacite, možemo spasiti jednu bajatu pitu i dobiti jedan predivan doručak ili večer. Uključila sam rernu da se zagreje na 220 stepeni. Za to vreme će parčići, komadići pite upiti još malo jogurta i jaja i vidjet ćete kako će izgledati ovaj predivni kuglov od bajate pite. Evo našeg specijaliteta, spašene pite uz dodatka, bajate pite uz dodatka jogurta, spanaća, ulja malo, svakojakih začina možemo staviti, spanaća, šta god imate. Ne morate baciti, znači, pitu. Evo, napravila sam jedan kuglov. Ja vjerujem da će vam se dopasti. Ajmo da ga okrenemo i da vidimo kako to izgleda. Po meni, verujte, fantastično. Nadam se da si vama dopada spanać, sve ono što bi trebalo da ima da bismo obnovili jednu pitu i dobili ovako predivan doručak. Ja mislim da je tu. Evo, redno je i da odrežemo parčiće, da vidite kako izgleda. Ja se iskreno nadam da će vam se dopasti. Evo, vidite kako izgleda, zaista predivno. Ukus još lepši. Stvarno, jedan prelepi recept. To je bilo za danas sa mog kanala. Vidimo se sa nekim novim receptom. A do tada, prijatno, pozdrav i ćao!